41. otvoreni kros Srema je održan u inđijskim popularnim Lejama, gde se svake godine održava prva velika kros takmičenja u Srbiji. Svake godine on okuplja veliki broj učesnika, a ovoga puta je ta brojka bila i blizu svih 1000 krosera iz Srbije, okruženja i Kenije. Samim tim što svake godine imamo veliki broj ljudi, ne samo iz Srema, nego iz cele Srbije, ali iz inostranstva, govori da kros Srema, iako prvobitno zamišljen kao regionalne karaktere, odavno je prevazišao ne regionalni, ne državni, nego je postao na međunarodnom nivou je dakle danas. I to je ono zbog čega smo ponosni i ono što daje elan da se i dalje organizuje i da svake godine unapređuje se organizacija. Oni čija se imena opisuju u istoriji ovog takmičenja su sigurno svi učesnici do sada. U seniorskoj konkurenciji dama je to bila mlađana i još uvek juniorka Saima Murić. Drugo mesto je pripalo Kenijki Philips Kirkerio, a treća je bila Mera Mehmedović. Došli su i dve atletičarke iz Kenije koje su veoma jake. Sa jednom sam ostala do poslednjih 300 metara da se borim za zlatnu medalju i uspela sam napornim radom i napornim treningom sam naravno i zaslužila se popnem na prvu stepenicu. Konkurencija kod muškaraca seniora je bila izuzetno žestoka. Kenijci su davali ton trci na 3600 metara. Bez naoko pravih napora su Tony Albert, Ezekiel Kipkori osvojili prve dve pozicije i mesta najboljih na 41. krosu Srema. Treći je bio član atletskog kluba Novi Pazar Albin Ćatović. Pošto su došli trkači iz Kenije, to su izuzetno jaki trkači, oni su izuzetno seniori, ja sam mlađi junior. Stvarno bila je staza izuzetno teška i konkurencija je bila dosta jaka. Kros Srema broj 41 je završen. Sve pripreme za novi, kako ističu organizatori i Saveza sporta Inđije, već počinju u prvom radnom danu naredne nedelje.